Nalazimo se u ulici Avijatičarski trg po pozivu stanara. Došli smo da vidimo zašto je ova ulica raskopana poslednjih 6 do 7 meseci. Da vidimo šta se tu dešava, zašto se radovi ne završavaju i zašto su dozvoljene okolnosti da ova raskopana ulica zaustavi život građana u Zemunu i da im onemogući kvalitet života koji im je neophodan, kao i ovoj radnji ovde koja trpi teške gubitke jer ne može da obavlja svoj posao. Da vidimo zašto ovde ovi radovi ovako dugo traju i da vidimo šta se tu stvarno dešava. Vidimo ovde da je površinski sloj asfaltne površine skinut, određeni iskopi, da kažem tako, su delimično urađeni na vodovodnoj mreži, ali to su radovi koji se završavaju jako brzo. Postoji mašina ovde koje stoje, određene količine šljunka i raznih građevinskih materijala su ovde dopremljeni. Stičemo utisak da je ovo kao baza stovarište, a ne baza koja treba da završi započete građevinske radove. Opštinska uprava ne želi da da bilo kakav oblik obaveštenja samo tome i niti možemo da dobijemo zvanično obaveštenje. Tako da je to to. Znate vi koji radovi se ovde obavljaju ili tako nešto? Renoviraju ulicu. Pa to dugo traje već. Pa, ne? Pa, znači još da potraje. E, hvala. Evo i gospodin iz građevinske operative kaže da će radovi dugo trajati. To nam sve liči na neko nenamensko trošenje novca i svakako moramo da proverimo, da vidimo zašto ovako dugo traju, u stvari su otvoreni radovi, ali se ništa ne radi. Eto, toliko iz ove glavne ulice i ulice u kojoj se sad nalazimo, gde se obavljaju ti određeni građevinski radovi. U stvari ne obavlja se ništa, otvoreno je gradilište, ali nema nikakvih radova i to već traje šest, odnosno ušli smo u sedmi mesec kako je to tako. Tako da ovde smo stekli utisak da se nenamenski troše sredstva na ovom Avijatičarskom trgu. Ovaj deo ulice se zove Avijatičarski trg, a u produžetku je glavna ulica.